Znači, ljudi, ja stvarno ne mogu da verujem šta je ovo, šta je ovo, ej, šta je ovo, da li je ovo moguće, šta igrate vi, bre? Koja je to provaljena ekipa, taj Denver, majko mila. Ej, Jordan Clarkson, ajde, pusti Jordana Clarksona, Michael Conley, dođe lik, uđe tako, gde je bio, šta je bio po tim bolnicama, video dete, da li je trenirao, da li nije trenirao, 30 koša, ovako. Mitchell nije se video koliko dali, 20 plus svakako, znaš, mislim, ja ne mogu da verujem. Joe Ingles, 2 poena, molim lepo, koliko je potrebno 2 poena, molim lepo. Rudy Gobert, ovo je statistika Rudija Gobera, igrača koji ja vam tvrdim Drummondu ne bi dao 6 poena, ali eto. Ja mislim da je barem 8 poena dao kroz ofanzivni skok. I neću stvarno da komentarišem utakmicu, ko je gledao videoje, ko nije gledao vidjet će ponovo, demoliranje Denvera, znači taj Jamal Murray, Blue Arrow, to nešto, ja ne znam šta taj dečko izvodi, krš klupa, neverovatna krš klupa, dosta tu kockica fali, bit će to 4-1, 100%. Treba videti šta je s Dončićem, kakva je to povreda, da li će moći da igra, mislim da igra do kraja da bi to dobili Clippersi. Paul George je jedna bruka i sramota za ovaj sport, za All-Star, za titulu All-Star igrača. Dečko je stvarno, znači nemam komentara ni jedan drugi. Taj Tatum, ja sam vam rekao, to je takva jedna nepoznanica, da to može 40, a može 4 poena, jeste on imao problema sa ličnim greškama, ali i svaki taj promašen šut je takva jedna cigla, i pored toga što nije igrao Hayward, pored toliko loše odbrane, izvinite, toliko lošeg šuta Tatuma, košgeterskog učinka, oni tako lagano dobiju tu Filadelfiju, vodili su ceo meč, Embiid 30, ali džabe, sorry Bojazeru, vidimo se sledeće godine. To je on, to mislim, to je jedna najgotivnija ekipa u smislu igra svako koliko je potrebno. Lowry, VanVleet, Ibaka, Siakam, ajde Gasola nećemo tu da stavimo, pa čak i taj Powell i Anunoby, svi imaju do nekle podjednaku ulogu, zato, to sam rekao u nekom od prethodnih klipova, zato neće moći daleko, zato što su prošle godine imali Kavaja gde se znalo kome ide lopta, dobro jeste Siakam igrao nestvarno tada, ali opet nemaju tog nekog lidera, tu neka srž da se kaže, ej, on je lider, njemu ide lopta, i mislim da će zato da prođu ovaj napaćeni i jadni Brooklyn, ovu muku od sporta, i da će nakon toga brzo da ispadnu. Ljudi, danas prvi put imamo gosta iz naše Viber grupe, momka koji nas prati još od ranih početaka našeg kanala i naše stranice, i koji je od prvog dana u Viber grupi, koji sa nama proživljava i dobro i loše, i mislim, vidjet ćemo šta će on da kaže, šta on očekuje danas, pa pišite dole u komentarima da li se slažete sa njim i sa mnom ili ne, i ko zna, pišite da uđete u Viber grupu, možda i vi sledeći put budete gost našeg klipa. Idemo. I evo nas ljudi, danas sa nama jedan naš verni fan, svaka čast Vladane, i dobro nam došao. Hvala brate. Ajde da počnemo od prve utakmice Orlando-Milwaukee, kaži mi da li može Orlando dalje? Nema šanse brate. Oni su pokazali, dostigli svoj maksimum u prvoj utakmici, očekujem Janis da razvali večeras i to je to. Ako nešto budu uradili, to će crnogorski dijamant jedino, možda 20 plus i to je. Znači, šta misliš ukoliko dođe do iznenađenja i dobije Orlando, šta misliš šta je njihova formula, šta treba se desi?
Da li je to da spuste Janisa na 15 poena ili da Fournier da 30 ili nešto treće? Fournier da 40 i da Janisu slome ruku, jedino tako mogu nešto uradi. Inače, sve drugo, to je jedino rješenje. Slažem se i ja da je to, mislim, nije gotova serija 1-1, ali zna se, verovatno, već sve dalje. Middleton da nam se probudi konačno, znaš, red bi bio i da Middleton proradi već posle 100 godina. Kako je Restart došao, ne može čovjek da se sastavi. Da, ali rekao je čovjek da nije uzeo loptu u ruke 3 meseca, tako da, mislim, ništa to nije čudno. Što se tog dela tiče. Ok, ajmo dalje, kaži mi Miami Indiana. Može li Indiana do 2-1? Pa tesno će utakmice da bude kao i prethodne dve. Očekujem bar od Jimmy Butlera da daje 20 plus poena. Ne verujem da Indiana može da uradi nešto bez Sabonisa. Gube oni dosta pod reketom. Nema tih Sabonisevih poena po utakmici. I očekujem da bude 3-0 za Miami. Ne verujem da Indiana jednostavno, mislim da nema rješenja za igru Miami, koja mi se dosta sviđa. Preko Dragića i kompanije. Da, Dragić je dirigent cele igre. Dragić je doktor. Jeste, slažem se i sve ide preko njega. Kaži mi danas match-up Miles Turner Adebayo. Miles Turner Adebayo? Pa Adebayo tu dobio svakako. Prošlu utakmicu je Adebayo imao 0 poena, ja mislim 3/4, a Turner je imao nekih 15-ak. Ali u svim drugim segmentima, odbrambenim skokovima, da ne pričamo o asistencijama, Adebayo je dosta jači, dosta bolji od njega. Adebayo će večeras da ga razvali, vidjet ćeš. Dobro, a kaži... Mislim da je to Turneru bila prava utakmica i to je to, samo će mu krenuti sve na niže sad. I očekujem 3-0 za Miami, mislim da tu nema šta da se traži više. Da je Indiana tu. A kaži mi, ako posmatramo utakmicu Miami-Indiana kao jedan match-up, dva igrača, ko je tebi najbitniji match-up tu? Znači, po meni je najbitnije, dosta zavisi od toga da li će Duncan Robinson, Tyler Hero i Goran Dragić da daju svojih 9 trojki. Butler će da da 20, Adebayo će da da 14, ali je bitno da li će na kraju krajeva i taj Andre Iguodala da da svoja 6 poena. A sa druge strane za Indijanu mislim da ako TJ Warren ne dobaci do 28, da oni nemaju šta da traži. Preko 30, pazi, preko 30 mora TJ Warren da bi nešto oni uradili. Svakako se slažem sa tvojom konstatacijom u vezi Dragića i kompanije. Očekujem večeras da će dobra utakmica da bude i naravno za Miami. Miami mislim da će proći. Orlando nema tu šta da traži, kao što sam već rekao. Dobro, treća utakmica, Houston, Oklahoma, da li je Harden plus danas? Harden je lud, ne bi igrao minus, tako da koga god da Morganic, on će svojih 30 poena danas, ja mislim, ubaciti jer je prošlu se mašina zaustavila. Pazi, prošlu utakmicu je, ne znam ko je gledao utakmicu, on je u napadu bio aktivan samo kad ne znaju šta će, pa on šutne step back trojku, ima 1 od 9 trojke. Do neke sredine treće četvrtine, već posle se aktivirao, posle rešio meč. Ali zanimljivo je kako svi imaju dobar usage rate, i Gordon, i Covington, i Daniel House Jr. i Ben McLemore. Da. Na kraju krajeva i taj PJ Tucker postade trojkaš i ozbiljan šuter i skorer. To je smejuje da je PJ Tucker postao igrač, to je meni mnogo smiješna stvar. Ali je postao, radio čovjek na sebi. Ne, PJ Tucker je maestralan defanzivac, samo što je u napadu... Da, to stoji, samo što u napadu bio rup, dok nije sada počeo da pogađa trojke. Slažem se. Kaži mi, šta misliš, da li je rezultat 2-0 i način na koje su dobijene te dve utakmice rezultat dobre igre Houstona ili loše igre Oklahome? Svakako je rezultat loše igre Oklahome. Prvenstveno mnogo puštenih, otvorenih šuteva, prvenstveno za Ben McLemora, za PJ Tucker, na primjer, koga su mislili da neće da daje trojke, on je pogodio, baš čini mi se te otvorene u prošloj utakmici. I jednostavno, ako ostavite previše prostora za te igrače,
promašit će 2, treću će sigurno ubaciti, to je neminovno. Da. I očekujem da ne prebaci 30 danas, to je sigurno. Ali ako Oklahoma hoće dobiti utakmicu, ona mora više da gura loptu pod koš. Adams je totalno useless igrač trenutno, oni ne igraju ništa na njega, a Houston nema centra, kao što već svi znamo zbog čega i Kapela zašto je odlučao. Nemaju centra i trebalo bi lopta da se gura pod koš. Udvajaće 100%, moraju da udvoje Adamsa, ostajati otvoreni šutevi sa polu distance i distance i to u nekim slučajima Gilgeous Alexander mora da da 20 plus i Chris Paul da da preko 20 da bi imali neku šansu. Ako ne budu radili kao što sam rekao, mislim da tako treba da urade, nema šta da traže, bit će 3-0 za Houston. A kaži mi, sad si pomenuo Chrisa Paula i Shaia Gilgeusa, SGA-a, kaži mi, recimo dobio Oklahoma utakmicu, ko je po tebi u tom scenariju meč winner? Da li je to Chris Paul, da li je Gallinari, da li je SGA, da li je možda Adams? Zavisno ko bude imao bolju statistiku, ali mislim da će Chris Paul da povuče zato što je neiskusniji. Dobro, okej. Ja mislim da će to se vrati Chris Paul kakav je bio u Clippersima. Dobro, i kaži mi zadnja utakmica Portland Lakersi, kaži mi šta misliš o igri Carmela Anthonyja koji je totalno neprimetan? Prvu utakmicu bio primetan i zato su dobili. Ako hoće da pobede, mora Carmelo da bude primetan definitivno. Carmela realno boli uvoz odbranu. Čovjek nije igrao drugu utakmicu odbranu i zbog toga je to bilo. Zbog toga su malte ne izgubili, zato što su se svi pogubili. Niko nije znao šta radi na terenu, niko nije znao svoju ulogu, bukvalno. Kao što su imali u prvoj utakmici kad ih je sve Lillard držao, bukvalno. Ako se budu pogubili opet, 2-1 je za Lakers svakako. Očekujem da Davis trpa Whiteside to nema priče. To je neminovno. Kao što nam je jedan član naše grupe na Viberu rekao, treba mu GPS ili tragač da se nađe na terenu. Ne zna gde je čovjek, nego kaži mi, da li misliš da je pametna petorka sa Nurkićem i Whitesideom istovremeno, ili misliš da bi trebalo da menjaju jedan drugoga, da kao peti, to jest bude ili Hezonja ili Gary Trent Jr.? Pa svakako da se menjaju, po mom mišljenju se menjaju, da imaju podjednaku minutažu. Svakako je Nurkić bolji, ali trebalo bi da se menjaju, po mom mišljenju. Dobro, kaži mi šta misliš, dobro, rekao si 2-1 za Lakers misliš danas, tako? Pa ako budu igrali kao prvu utakmicu, očekujem 2-1 za Portland, koji bi volio da prođe. Ali ako se budu gubili kao u prethodnoj utakmici 2-1 za Lakers, to je čekaj, kažeš... LeBron će svakako svoju meč roll da odradi. Kažeš, volio bi da prođe Portland. Da li misliš da Portland ima šanse protiv Clippersa? Portland, ako naleti, nema šanse protiv Clippersa. A da li Lakersi... Clippersi su bolja ekipa. A da li Lakersi imaju šanse protiv Clippersa? To će bude sigurno 7 utakmica. Ako bude se završilo pre 7 utakmice i zadnja lopta na 7 utakmici pri x rezultatu, zadnje 24 sekunde, to bi me iznadilo kogod da prođe. Ali volio Clippersi dosta posljedno. Pa vidiš, ja recimo, meni je drag Portland, ali ne bi volio da prođe zato što znam da bi ih počistili Clippersi, a kad bi prošli Lakersi to bi baš bilo dobro. To bi stvarno bilo prazan za oči za gledanje rezultat. Baš tako. Baš tako. I za kraj kaži mi samo koji je tvoj tim, za kog ti navijaš? Rekao sam Clippers. Zbog toga što gotivim Kawhi Leonarda baš. Dobro. Još iz vremena dok je bio kod Grega Popovića u timu kad su već osvojili bili poslednji sa Duncanom i tada generacija je bila vrhunska. Onda da te ne pitam ko ti je omiljeni igrač. A kaži mi, ko je igrač koga ne možeš da smisliš? Ne mogu da smislim. Trenutno da je u play-offu? Da. Sad je mnogi da me zamrze, ali ne mogu smisliti LeBron Jamesa. Zašto? Zbog toga što, pa jednostavno čovjek previše juri rekorde, zbog toga je jedno mrzim. Svakako ste dobar igrač i sve, ali zbog toga što juri rekorde da bi bio najbolji svih vremena, zbog toga mi je obražen. Dobro, kaži mi, ko je za tebe najprijatnije iznenađenje u play-offu? Najprijatnije iznenađenje u play-offu? Da. I uopšte u ovom restartu sezone. U restartu? Oklahoma
svakako kako se provukla, kako je došla na tu četvrtu, petu poziciju. Igrali su na restartu, onako nisu bili loši. Dobro, za mene lično nije prijatno iznenađenje Lillard zato što se znalo ko i šta je Lillard, ali je za mene iskreno najprijatnije iznenađenje Miami. Zato što u tim utakmicama sa Indijanom, iako to ne deluje tako, oni dosta lako dobijaju te utakmice. Napadi Indijane su tako haotični da oni ne znaju šta će sa loptom. Znači, odbrana Majamija je stvarno na vrhunskom nivou. A kaži mi koje ti je najveće razočaranje sezone, to jest play-offa? Razočaranje sezone od timova? Pa da. Ko se tu najmanje pokazao sad? Pa, pazi, najmanje se pokazao Brooklyn, ali ti ne možeš da budeš razočaran u Brooklyn koji... Ne može da se gleda zbog toga što nisu i svi igrači tu, zbog toga evo ni Kyrie nije te odigra, nije Kevin te odigra. Najmanje svakako, šta sad brate, sad si me zatekao s pitanjem. Pa, znaš kako? Pa ajde ta Indijana, ajde baš ta Indijana, očekivao sam malo više i malo bolji meč između Indijana i Majamija, ali opet je to izostalo, valjda zato što nema Sabonisa. Za mene je najveće razočaranje, mislim, za mene je najveće razočaranje Dallas. Ne zbog rezultata, više zbog igre, ali ne mogu ponovo sad da kažem razočaranje, jer to znači da si očekivao od nekog nešto, pa to nije ispunjeno, pa si sad razočaran. Dallasa zaista očekujem samo da ispadnu u što bržem roku, zato što nedorasla su ekipa. Kroz nekoliko godina će možda imati šta da traže, sada ne, ali svakako Oklahoma City u ove dve utakmice protiv Houstona, opet kažem, nije stvar u tome što su izgubljene dve utakmice, način na koji su izgubljene, to je stvarno bruka i sramota. Da se zapitaju, Tako je. Definitivno bruka i sramota kako su igrali. Očin, definitivno očin. Da, ništa, kaži mi, imaš neku poruku za sve ljude koji gledaju NBA, šta misliš, ko će da osvoji? A da nisu Clippersi, pošto navijaš za Clipperse. Pa, tim sa zapada, ako ne Clippers, onda će to Lakersi osvojiti, jer tim isto kako prođe u finale nema šta da traži sa timom iz zapada, zato što su to dve različite konferencije. Misliš da... Mnogo jači intenzitet, nema šanse, kogod da prođe sa istoka, nema teorije da možda osvoji jednu ili dve utakmice, ali da sve četiri osvoji prsten, to nema šanse. Pa tako se mislilo i za Toronto prošle godine, pa je premlatio Golden State. Mislim, dobro, to su... imali Kavaja i ona čuvena kako je ušla, ona lopta iz ćoška kako ona ušla, to je... Da, ono protiv Philadelphia, da. Misliš da Boston nema šta da traži? Nemaju šta da traže, da su sad igraju sad odlično za sada. Da, gotivna su ekipa, da. Da, mislim da će njih Milwaukee da obriše, kako bi rekli, ne baš 4-0 ili 4-1, 4-2 sigurno. Pazi, Milwaukee... Uz to da se vrati Middleton, uz to da se Middleton uključi, da skapira gdje, to samo treba. Da on skapira u kakvoj situaciji i šta se sve dešava na terenu. To je jedino rešenje za njega. To. Važi, ništa, Vladane, kaži mi za kraj imaš neku poruku za naše ljude koji gledaju NBA. Moja poruka je za sve, koliko god ljudi mogu da gledaju svaku moguću utakmicu, jer je neverovatan nivo basketa, neverovatno se dobro igra u ovim okolnostima, to je to što smo čekali sada. Svakim čast. Da, sada treba da gledamo. Još jednom... Sad ću kažem leću u Clippers, ništa više. Još jednom, ko nije član Viber grupe, neka piše dole na ovaj profil, Instagram, da ga ubacimo i to je to. Hvala ti, Vladane, čujemo se, vidimo se drugom prilikom. Pozdrav! Pozdrav!